Dobar dan, ovdje je emisija, ovdje je Šone 1x2, emisija drugi deo. Filip je na nastupu. Filipe, Kaži mi. šta najviše voli tvoj kum? Pa voli pivo, voli rakiju, voli banane. On kad jede sve mu se to zbućka. Nije valjda. I usere su gaći. Nije valjda. Jede kobasice, Jel' ide za Njemačku, za Švajcarsku, za Italiju. Pa ni on leteća ona bumbara. Ide za Crnu Goru. Ide tamo da piči, da jede kafanu. Čekaj, da on pije, to da jede. sanjao nešto ili? Pa nije sanjao, ali je on bio, u kadru je bio. Da. Znači još od tih silnih alkohola on pade u nesvest. On pade, on jeo kobasice, pasulj i grak. Pa ja... A krstivo je, Čekaj, jel kad otiš u WC se iskrstio, usro se po... da usra se u gaće. I voli banane, voli voće, voli kobasice, A, dobro. voli buraniju, a voli onaj i šljivu voli. Filipe, koliko je Timotin imao žena? Imao je 50, Jel imao Jovanku neku? imao je, Kako se, iz koga je još imao? imao je, Koga? Jel imao kravu? imao je kravu. U sunce. Ali ripnula ga, vidiš, otišao, ostao bez Raste ramena. ritnoga. Da. On kad uze da pojede ljutu papriku, kad ga boli zub, kad ga boli, Pa dobro. on sve pojede. Pa da. On sve pojede. Pojede i kobasnice, popije vino, rakiju, Jel sve raku i šljivu. Jel plaća... Garo, slomit ću te žikrim. Jel on plaća nešto ili živi mufte? Plaća, ali isterali su ga iz stana. Da. Nije platio kiriju. Da. I nije odjavio kabulsku. U sunce ti. I moja majka je koristila kartice, i on je napravio, dug napravio. I Stefanu je uzeo svesku. Neću to. I uzeo je banane, uzeo šljive, Krastavic. A, i on je uzeo i on je sve potrsio. da. I uzeo svesku od On Stefana. samo jede bre. Ko stoka Uzeo prdi. svesku, banane, Ajde, emisija je gotova, ljudi, vidiš. Ovo nema više govora o svome kumu. Kume nije dugme, on je klošar. on radi za On 500 kad dođe, dinara, za 300 dinara. on samo gleda da se ušućuri.